dan, dobrodošli u još jednu jutarnju kafu i ajde da tu najavu skratimo maksimalno, da bi nam ostalo više vremena za neke korisne priče, savete, vaša javljanja, molbe, apele i sve ono što čini ovu emisiju četvrtkom posebno. Tu je gospodin Darko Glavaš, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Ajmo sada, kako ide? Zadovoljstvo je družiti i sprovoditi sa vama, ali posle ćemo da predstavimo sam sekretarijat. Sad ćemo. Ono što je meni najvažnije, a to je da sada baš u skladu sa ovim vremenskim uslovima i sa vremenskom situacijom, našim sugrađanima dodatno približimo aktivnosti preduzeća JKP Beograd Put, uopšte sam rad putarskih preduzeća. Koji izginuše ovih dana? Pa, ovo je jedna od do sada najneobičnijih zima. Evo, imali smo sezonu zimsku koja je počela 3 dana ranije, pošto smo tad već imali prvi sneg, naravno adekvatna priprema i sve ostalo, to jest 12. novembra smo ušli kompletno u zimsku sezonu, umjesto 15. kao što je planirano. Imali smo 29 tadnjih dana, 20 dana sa snegom, znači evo, već 2 ili 3 puta više nego praktično kao cele 2 prošle godine. To jest prošla i pretprošla godina. Gospodin Željko Maravić, ajmo sad ovako. Šef zimske službe JKP Beograd Put, vi ste taj koji sada ne spava, je li tako? Tako je. Da, noć. Ovo, kako kaže one iz one kanadske pošalice Grtovca, ovo belo, da ne kažem sad šta, pada ili pada. Jele, njeba si, tako. I vi on... Ali ono što je najvažnije, deca se raduju, a ono što je posebno važno u celom ovom periodu, a to opet zahvaljujući pre svega JKP Beograd Put, naravno Željku Maraviću, Ivanu Tejiću i ostalima koji su tu, naravno ne smemo da zaboravimo direkciju za puteve, to je sekretarijat za saobraćaj koji je uradio kompletnu pripremu, a to je sve ulice su prohodne i mi nismo imali tokom svih ovih padavina, a rekli smo koliko ih je bilo, ulice koje su stale. Da čujemo vas. Pa na čelu, ja sam te službe. Naravno da i mi imamo štab kao što ima grad, gradski štab, tako imamo mi svoj interni štab u Beograd Putu. Mnoge noći smo proveli na poslu radeći intenzivno i efektivno. Da bi ono što piše u tim našim programima, operativnim planovima koji je osvojio i potpisao Skupština grada, odnosno gradonačelnik, da bi realizovali. Najbitnije nam je bio javni gradski prevoz, koji je besprekorno u datim uslovima funkcionisao. Znači, nismo imali prekida u saobraćaju uopšte što se tiče tih linija javnog gradskog prevoza. Povremeno smo imali skraćenja nekih, znači, krajnjih tačaka na trasama, znači, GSB-a, znači, tih okretnica. Pošto smo svi lepo uvezani radiovezom, mi smo te probleme vrlo brzo i efikasno. Efektno. Vrlo efektno, jer radio... Veza je jedan od najboljih vidova komunikacije, mnogo bolji čak i od mobilnih telefona, jer vam ne treba... Da, kako to? To ono, soko zove Orla. Jeste, radio relej na vezam, bitno da releji rade, da ne budu blokirani opet zbog mraza, da pokrivenost je jako dobra. Sigurnija je varijanta u svakom slučaju. Sigurnija i bolja vozaču samom, koji nam dojavljuje tamo stanje na informaciji, znači u pravom trenutku, istovremeno on zna koji je problem i da li ima problem, i koliko će brzo da ga reši. Recite mi, pratite vremensku prognozu, jel? Naravno. Ne jednu. Kako to ide? Ona je, ovo što kaže gospodin Darko, znači uparujemo razne neka viđenja, ali oficijalno je Republički hidrometeorološki zavod. On nam služi kao polazna tačka, znači za određivanje tih stepena dežurstva, što je jako bitno. Ne možete baš... na osnovu bilo čega, nego morate da imate prognozu koja najavljuje i količinu padavina i vrstu padavina. Tako da vi možete se adekvatno pripremiti. Još što je najbitnije, temperaturu pri kojoj se to sve dešava. Pa u skladu s tom prognozom, tako mi odredimo, odnosno investitor, osnivač, odnosno nadzor, nam to i odobri. E sad, ako oni pogode 100%, i mi ćemo imati 100% adekvatno. A šta ako ne pogodi? Ako ne dešava se da u toku samog grada korigujemo naš stav, dopunjujemo, tražimo dozvolu nadzora investitora, ako je taj, recimo, trenutno bila, kako kažu prognostičari, ne radimo mi tačnozu, nego kaže radimo prognozu, malo da se šalimo, ali desi se i to da ne bude baš dobra ta ili idealno pogođena, da. Pa onda mi to tako dopunimo, korigujemo. A dešava se i obrnuto, Darko Boga mi, da smanjimo, kaže,
pa sad, eto, rekli su bit će, a ne bude, pa šta će vam toliki kapacitet? Znači, dešava se i to opet u interesu štednje i racionalne upotrebe. Živa je stvar. To je ono što je važno, evo, znači, Željko je to počeo. Zašto? Moramo da se ponašamo odgovorno prema građanima. Ne smemo da dozvolimo, pre svega, da grad stane, a opet sa druge strane ne smemo da dozvolimo ni da se neki resursi nepotrebno angažuju. Evo, konkretno, idemo odmah i jučerašnji slučaj. Mi smo juče imali više padavina nego prethodnih dana, ali uz daleko povoljniju temperaturu. Znači, temperatura koja je bila oko minus 2, kada so najbolje deluje. Znači, od plus 2 do minus 2 so deluje, iako su tada kolovozi daleko hladniji, jer temperatura vazduha i temperatura kolovoza koji je bio danima u ledenom talasu se razlikuju. Znači, kolovoz je uvek 3 do 4 stepena, čak nekad se dešava u višim delovima grada da je ta razlika i značajnija. I to je opet jedna od novina koju je baš Željko, da kažemo, godinama uvodio, a to je da se dodatno, uz sve što meri referentna ustanova, Republički hidrometeorološki zavod, sam Beograd put na svojim bazama još dodatno meri. To je znači 13 baza koje daju svoje podatke. Ja sam ovdje pripremio nekoliko naravno priloga i to mi je uvijek zadovoljstvo i imam neka iznenađenja za vas, Željko. Pa, Boga mi, i za Darka. Mada on ume da gleda to po internetu. Dakle, kako se snijeg čisti u Rusiji, to će vam baš biti zanimljivo da vidite. Pretpostavljam vam ako niste. A, Boga mi, nabavio sam jedan snimak iz Nevade. To je ona čuvena američka država, popularna kod nas, Nevada. Pa jeste, šta? Ne znam, šta se smijete sad? Nevada, zato što je tamo hladno, a kad je hladno, onda pada snijeg. Kad pada snijeg, onda oni imaju neke svoje službe. Ima jedno interesantno vozilo, svašta sam tamo sad nagledao, svakakve mehanizacije, međutim, ovo mi je bilo nekako kao da je neki Srbin izmislio. Nevjerovatno nešto, o tom potom ću. Ali prvo da pogledamo mi što se događalo u Obrenovcu ovih dana, ako slažete. Tamo je baš palo puno snijega i onda su bili na teškom, na dobrom ispitu su bile sve službe, uključujući i Beograd put. I sad ćete vi meni malo i da pojasnite, gledajući ovu reportažu. Ajde da pogledamo mi reportažu, pa ćemo onda malo da pričamo sve o tome. Jer slično je bilo i u Beogradu, a Boga mi, ovo u Obrenovcu je bilo nekako kao pokazna vežba. Hajde da pogledamo, to je broj 1. Snežne padavine u Obrenovcu koje su počele utorak uveče stvorile su velike probleme kako vozačima, tako i pešacima. Sitan i suv sneg za kratko vreme stvorili su ozbiljan snežni pokrivač. Ekipe Beograd puta noć su provele na terenu. Vozila sva bila na terenu, čistili smo celu noć, posipali so, rizlu, mešavinu gde god trebalo. Čistili smo prvi prioritet i drugi prioritet gradskih ulica i republičkih puteva. Kada se kaže prvi prioritet i drugi prioritet u Obrenovcu, šta to konkretno znači? Koje su to ulice? Pa to su glavne ulice gde ide gradski saobraćaj. Gradski saobraćaj, Lasta. Tako da to je uglavnom očišćeno. Ima tih nekih manjih delova gde treba malo da se doradi. Za potrebe čišćenja od snega Obrenovca i okoline Beograd put na raspolaganju ima 5 velikih kamiona, jedno multikar vozilo i 10 ljudi. Na svakih 5 minuta je utovar. Nismo uopšte znači, imali odmora ni malo. Tako da nešto malo jutro smo odspavali i sad nastavljamo dalje. Je li bilo poziva iz pojedinih delova opštine? Bilo je prigovora građana, ali to se odmah reagovalo. Koje su to lokacije? Lokacije su većinom drugi prioritet, treći, malo svi očekuju da se to odmah očisti, ali jednostavno ne može da se postigne. U gradskoj zoni Beograd put posipa čistu so, a u prigradskim naseljima mešavinu soli i agregata. S obzirom na to da se i temperatura povećala za nekoliko stepeni, već se primećuje efekat posipanja. Ipak, narednih dana možemo očekivati ledenu kišu. Pa znate kako, putevi su sad dosta, da kažem, nasoljeni. Spremni smo i na to, tako da postoje tačke čekanja gde vozila budu na trasama i onda kad krene ta kiša, to kreće se u posipanje i eto. Za ekipe Beograd puta nema odmora. Pored ledene kiše možemo očekivati ponovo sneg, kako za vikend, tako i naredne nedelje. Dobro, meni je sve ovo jasno, ali znam čega se najviše plašim. Upravo te ledene kiše. Jer onda nekako mi se čini da smo nemoćni. Ajde se malo prvo da obojica mi prokomentari što vam smo videli. Ja ću samo da dam jedan mali uvod. A naravno Željko će postati stručno. Ledena kiša je opasna iz mnogo razloga. Pre svega što se ona na kolovozu ne vidi.
Naši vozači su ovako jedna vrlo specifična vrsta, a to je ne pridržavaju se baš do kraja, iako uvek apelujemo, ne pridržavaju se do kraja ni toga da trebaju da koriste zimske pneumatike, opet sa druge strane ne pridržavaju se ni postavljene saobraćajne signalizacije. Ne pridržavaju se ni do sredine, kakav kraj, do kraja smo daleko, do sredine da se pridržavamo nekako pa će biti bolje. Ono što je važno, svi znamo koliko koje vozilo može da ide brzo, ali zbog toga je i postavljena saobraćajna signalizacija i zbog toga su postavljene dodatne table šta raditi u slučaju padavina. Jednostavno, evo još jednom apel, niko ne može da kompenzuje ljudski život. Nemoš. Znači, materijalni troškovi će se uvek nadoknaditi, ali život niko ne može da kompenzuje. Željko, evo izvolite pa malo detaljnije o tome. Naravno da je taj osnovni cilj, da, bezbednost svih učesnika u saobraćaju, a naravno opet pre svega i a priori, znači javnog gradskog prevoza, jer tamo u jednom autobusu ima i najviše putnika. To reče i ova reportaža. Da. Kako komentarišete ovo što smo videli? Pa, vrlo u redu, prikazali ste baš borbu u toku. U toku snežnih padanja, kad je najnormalnije da na kolovozu i bude određena količina snega. Znači, mi po tom operativnom planu i programu smo obavezni da dovedemo ono, nekoj dinamici, a to je taj prvi prioritet 4 sata po prestanku padavina, da ga dovedemo što bliže crnom kolovozu. Znači, u prohodno stanje. U prohodno stanje, da, jeste, i da bismo bili jasni, znači, tokom samih padavina, pa je nemoguće, znači, što se neko od kolega šali, da se u letu baš uhvati. Znači, moramo da tretiramo saobraćajnicu, ima, videli ste, mašina svaka ima, odnosno, transportno sredstvo ima napred ravnik, iza ima posipač, znači, pluži, odnosno, struže, maksimalno koliko može da ukloni sneg sa kolovoznih površina i Beograd put je tu, onaj koji to radi s kolovoza, tako. To će vjerojatno Darko posle da kaže šta svi drugi Beograđani rade u takvim situacijama. Ali mi smo, znači, prvo što radimo u tim uslovima, to su uzbrdice. Obrenovac možda nije po tome specifičan, ali jest, ima tamo nekih republičkih puteva koji imaju također velikih uspona, podužnih nagiba. I morate prvo istretirati na toj trasi koja je u principu van grada i preko 30 km dugačka. Mora čovjek da stigne na vreme i da posoli, odnosno da pospe materijalom adekvatnim. Znači to kad je, što ste pomenuli, ledena kiša, dolazi u obzir samo so. A kad je u pitanju snežna padavina, onda ide mešavina gde god to nema slivnika. Ne znam, dragi gledalci, da ste svesni koliko ova zima bila nezgodna, još uvek je i koliko je jak. E, da biste to shvatili, ja sam spremio jednu pokrivalicu koja se ne tiče puteva, nego se tiče vodotokova. I to, boga mi, leda. I to, boga mi, leda kod Apatine. Ja molim tu divnu... Ne samo kod Apatine, nešto... Sad ćemo, znači... sad ćemo da pogledamo malo, pa ćemo da... Imam ja i ledolomce koji su stigli iz Mađarske. Sad ćemo da imamo sve to. Tiče se toga da pogledate, da vidite koliko je to bilo jako i da shvatite zašto niste osetili zimu. Zbog Beograd puta koji su sve to radili agilno, ažurno, na vreme i nismo mi ovde mogli da osetimo ono što ćete sada da vidite. Hajde da vidite. Broj 2, ostavite otvorene mikrofone da možemo malo da komentarišemo. Jeste divna muzika, jeste pastorala, pogledajte ovako. Skoro romantika. Skoro romantika ali, živa. Evo, ali, ovo je Dunav kod Apatina. Ljudi, ne pogledajte. Samo, ne samo kod Apatina, kod Novog Sada, kod Bezdana, Zemun. Tako. Šta ja moram sada kad gledam ove lepe romantične predele da kažem? Ama ovo nije... Molim vas, gospodo, svi koji gledate, nemojte izlaziti na zaleđene reke i jezera. Molim vas, nemojte izlaziti pre svega, znači, vaš život. Niko ne može da nadoknadi šta je... Deluje da je na nekim mestima led debeo i 2 metra. Pa evo ovde... Ima u Zemunu mesta gde je led debeo 1,5 metra. Znači, to nije bilo praktično od prošlog veka toliko leda na Dunavu. Ovo je reka, ljudi moji. 2012. godine, koju evo, svi smo pominjali više puta, 2012. godine smo imali ledeni pokrivač koji je bio debeo od 15 do 20 cm. Mi sada imamo ledeni pokrivač koji je debeo od metar na nekim mestima do čak 2 metra. On deluje sigurno, ali uvek ima neko mesto gde može da se propadne. Ada Ciganlija, ovog vikenda su roditelji puštali decu na led da voze bicikle po Adi Ciganliji. Molim vas, dragi roditelji. Kako ste to? Molim vas, svi koji, znači, da, imamo ledene površine na teritoriji grada Beograda koji se koriste za to, to su gradska klizališta. Nemojte izlaziti na otvorene reke, nemojte izlaziti na otvorena jezera, nemojte izlaziti na bare. To je važno reći, a... Šta sve treba?
Evo, na primjer, na gradskom štabu za vanredne situacije neposredno pre ovog ledenog talasa, direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda je rekao, čeka nas izuzetno hladan talas, ledeni dani koji će trajati duže nego prethodnih godina, što se i desilo. I na štabu je najavljeno, adekvatno pripremite svoje plovila zato što će zalediti svi rukavci, zaledeće vodotok Dunava, to je rečeno na štabu, čak je zaledila i Sava. Naravno, Sava je sad prohodna, ali i dalje je na snazi zabrana plovidbe, iako je danas plivanje za časni krst. Detaljno su se pripremile sve lokacije gdje će se plivati za časni krst. Juče smo imali i također plivanje na Krstovdan od strane naših prijatelja iz kraljevskog reda Vitezova. Tamo je plivao i princ. Princeza. I princeza jeste za časni krst. Na bogojavljanje zna se da je to već tradicija srpskog naroda. To je i najstariji običaj hrišćanstva. To možda ljudi ne znaju. To je običaj koji datira još iz 380. godine. Stvarno? Jeste. Ajmo pogledamo sada reportažu broj 3. Zašto je bitno što je gospodin Darko Glavaš rekao? Zato što kad ledonomci prođu i polome taj led kreće. E, kad taj led krene, ako niste vezali svoje čamce ili izvukli na obalu... Ne. Samo pre nego što krene led, čamci već nisu trebali da budu u vodi. Pa to je... Znači, adekvatna priprema za zimu podrazumeva da se sve izvuče iz vode na suvo. Aj sad ovako, da li smo puštali pre skoro mjesec dana, 2012. godinu i upozoravali kad je još bilo pa divno vreme, sunčano? Šta smo tad rekli? Danas ne zavara to što imamo 15 stepeni u decembru. Jer dan pre toga smo imali minus 5 stepeni, pa desio se topli talas. Ali to je samo bio topli talas koji je bio... Prethodnica toga je bio hladni talas, prethodnica toga je bio... Nismo prizivali ovo, ali se ovo ponovilo i to, boga mi, deblji led. Ajmo da vidimo broj 3. Mađarski ledolomci stigli u Srbiju kao ispomoć. Da pogledamo tu reportažu, da biste shvatili koliko je sve strašno odmah. Pa se vraćamo Beograd putu i onda ćemo da ponovo objasnimo koliko nismo osjetili ovu žestoku zimu zato što su ljudi bili na terenu u pravom trenutku. Broj, ne znam koji broj. 3. Dunav kod Daljske krivine okovan ledom. Ledolomci uz najveće napore pokušavaju da se probiju nizvodno od ledenog čepa. To je neophodno da bi uopšte mogli da počnu da razbijaju sante leda, kako bi Dunav mogao da nastavi da ih nosi nizvodno. Dva mađarska ledolomca koja su juče stigla u Srbiju od jutro su ovde na terenu na Daljskoj krivini gde se nalazi ledena barijera dugačka 15 km. Dakle, oba ledolomca su na ovom terenu, jedan od njih lomi led, a drugi pročišćava koridor na reci kako se on ne bi ponovo zaledio. Nadležni iz vodoprivrednih preduzeća od jutra su na terenu. Nadaju se da će ledolomci uspeti u narednom periodu da prođu celu barijeru od 15 km, tako otvore koridor i omoguće ledu da prođe, a ne da nastavi da se gomila. Ovim ćemo dobiti to da će se smanjiti uspor Dunava koji je nastao i koji iznosi oko 2,5 metra. I očekujemo onda pad nivoa Dunava na uzvodne deonice. Eto, gospodo, imali ste prilike da vidite ovo i sada treba da zaista se zamislimo i da razmišljamo o svojim postupcima u svakom smislu te reči. Od šaljemo decu u školu, da ih dobro utoplimo. Ovo su neki prizori koje vidimo sa severnih mora. E tako? Praktično. Pa videli ste čim ledolomac onoliko poskakuje. Ledolomac, mađarski ledolomac. Znači, Republika Srbije ima jedan ledolomac koji se nalazi stalno na Đerdapu. Ostalo što imamo, imamo potiskivače. Toliko je bio debeo led da ni potiskivači nisu mogli ništa da urade. Koja je razlika, potiskivač i ledolomac? Potiskivač gura barže. Potiskivač ima ravno korito i on, da kažemo, ima tu mogućnost da probije. A ledolomac, znači prednji deo broda vibrira i on seče, ima znači izuzetno jaku krmu. I kompletno, znači, ojačan sam trup broda, tako da... Probija. To su brodovi koji imaju izuzetno jake motore. To je ono što kažu, koliko kilovata ili je snaga tog motora. Ajte vi sada, javljate se odakle, da čujemo. Halo? Dobar dan, dragi moji najlepši. Ovdje je vaša stala saradnica. I današnji dan najlepši. Danas je veliki praznik i čestitam svoj trojici prisutni gospoda
ovi praznik. A posebno Nesi, a s desne strane mom dragom Darku Glavašu, koji je vrh vrhova. Ovdje je Vera Sudušanovca. Znamo, Vera, čiste reke saradnica. Samo da vam kažem, ljudi moji, ostavite kola kući, pustite GSP da radi, da ne bude dva sata do kuće. Poštujte, uzimajte koji vozite ugalj, drva, posipajte pepeo na led, a ne so ili puca beton, ili tako, Darko? Jeste. Znači, ponašajte se kao da smo u 19. veku, jer će nam biti, neće nam biti slomljene kosti, nećemo da se klizamo po putu. Hvala vam puno, doviđenja. Prijatno, sve najbolje, posebno gospodin s vaše leve strane, Beograd put. Gospodin Željko. Vera, naša stalna gledateljka, je rekla jednu vrlo interesantnu stvar. I to jeste nešto što se dešava u gradu Beogradu ne samo kad je sneg, ne samo kad je kiša, ne samo kad je vruće. To je nekako došlo neko pravilo, a to je kada god je neka neobična vremenska prilika, svi sednu sami u kola, a imamo vozila javnog gradskog prevoza koje su prazne. Gdje je samo po nekoliko putnika, a sve se pravi da bi javni gradski prevoz funkcionisao besprekorno. I sa većim brojem polazaka. Sad ću da grdim ove moje Rakovče. Evo, uzmimo samo još jednu stvar. Naš. Jeste. Svi su naši Rakovče. Jasno. Kako ja vidim poznat mi. najveći problem koji smo imali, baš se potrefilo, znači onaj veliki sneg i da su deca taj dan krenula u školu. Autobus koji se poprečio na Zelenom vencu je zaobilazio parkirana roditeljska vozila, decu su ostavili u školu i sve ostalo, i stali su svi na očišćene trase koje je Beograd put spremio za GSP. I samim tim smo oterali vozila GSP-a na neočišćene delove trasa i tad je došlo do onog poprečivanja, to jest došlo je do zastoja na Zelenom vencu celom od 45 minuta. A zašto bi ja grdio sad Rakovče? Mogu li da grdim? Nećemo da grdim. Moram li grdim? Prazna trojka! Jeste. Trojka, je upravo to. Dakle, jeste. 2-3 čoveka sedi u trojka. Prazna, ali zato na tom uskom Rakovičkom putu koji vodi tamo ka Rakovici. Sine do vozila. Ma ne možeš da prođeš. Tamo ima neka dva semafora da kad neko hoće skrenje levo, onda se napravi kolona. Dakle, pa sedite u tramvaj, ljudi moji, vozi vas tamo do... Evo, do ovde vozi. I odavde peške nego doćeš. Dakle, u centar grada vas vozi trojka. A i sada su skoro sva vozila javno vašeg prevoza grejana. Vole da se voze ljudi. Sa novo ugrađenim klima uređajima, funkcionalna, operativna i brza. A možda će upoznati neku devojku tamo, bre, pa neka romantika, pa tra, dok Rakovicom žuri trojka, ljudi moji, pa nemojte. A, ja sam se vozio, jel mi verujete? Prošle godine, do duše. Pa jesam, ali sam se vozio. Da, izvolite, to je voda koja nam je donirala JKP. Beogradski vodovod i kanalizacija. Ja bih samo iskoristio priliku još jednom da upozorim da vodu koristimo racionalno. Zašto se voda troši više? Jao, mi nikako sa Željkom, sad ću Željko s vama da se... Evo, sad ćemo odmah da se putevima. Vratimo. Šta je... Izvolite, ovo je... Rubni delovi grada troše više vode nego centar grada, nego Novi Beograd. Svi su otvorili pržiće mjesto. Puštaju vas na curi slavine. Ono što je važno, ono što je važno reći i važno apelovati, a to je vodomerna jama ili šaht su mjesta gdje se osigurava vodovodna instalacija. Otvaranjem vode samo se nanosi šteta gradu, samo se nanosi šteta sistemu i na kraju žali Bože ove pitke vode. Nanosi se šteta, nanosi se šteta i samim tim sugrađanima, jer sljedeći račun za vodu koji bude došao biće nevjerovatan. Dešava se da jedno domaćinstvo troši vodu kao zgrada od 10 spratova. Merili smo sada potrošnje. Evo, još jednom apel svima. Instalacije se čuvaju kod vodomera, a od samog vodomera pa nadalje nema potrebe otvarati sva točića mjesta, posebno nema potrebe otvarati točića mjesta koje se nalaze čak na poljima i ostalo, i posebno to ne treba raditi na delovima grada gdje ne postoji adekvatna kanalizaciona mreža, nego gdje sami sebi praktično dodatno pune septičke jame koje će također da zalede i gdje će se stvoriti dodatni problemi za ta domaćinstva.
E sad, da pitam ja vas kako stojimo sa resursima vašim kada je ova situacija u pitanju, je li sve to kako treba? Vrlo dobro, znači u startu smo imali velike količine. Obezbeđene, u toku same zime smo izvršili čak i dopunu tih resursa, tenderski smo, znači pokriveni, nema nikakvih tu problema koje očekujemo do kraja. Recimo zimske službe, to naravno mislim pre svega na natrijum hlorid, klasičnu sol, mislim na kameni agregat i mislim na kalcijum hlorid koji se pokazao ovih dana vrlo, vrlo dobro i delotvorno. Pa što se tiče resursa, sasvim sigurno drugi je resurs jako bitan koji retko kad pominjemo, to su ljudi, znači izvršioci. Mi delujemo sa 14 baza, na svih 17 opština imamo znači 14 punktova baza sa kojih to delujemo, a pokrivamo svih 17 opština. Na svakom tom punktu imate taj ljudski, da kažem, resurs, znači imate izvršioce, tehničare, vozače, radnike. Imamo i servisne ekipe, mobilne, koje sa jednog mesta deluju i koje pokrivaju celo područje grada Beograda. Znači, vi ste za celo... Koje je vrlo veliko, to moram da kažem, i poprilično specifično. Imate saobraćajnice, na primjer, od 100 do 500 metara nadmorske visine. To nisu isti uslovi. Na tim putevima se dešavaju neki kvarovi, pa onda imamo te servisne ekipe koje moraju da stignu i u Mladino, i u Lazarevac, i u Obrenovac, i u Sopot i tako. Onda jednostavno taj resurs smo zadržali recimo već decenijama oko Srbije. Pola Srbije pokrije. Ljudi se menjaju, ali ti i vozači i majstori su jako bitni. Imate kao i u svakom poslu. I dobrih i odličnih, je li tako, majstora. Ali onaj koji je ovako, tako se i biraju, da znate, da bi bilo, pa ne mogu da kažem ružno, kažete i loših, ali ima, znači, šalim se ja dobrih samo, i gledam, manje Darko, dobrih. Darko, ja pažljivo slušamo što pričate. Da, i tako da je bitno jako kad radite, kad usvoji gradonačelnik ovaj operativni plan. A gradonačelnik usvaja? On ga potpisuje. Naravno da postoje stručne službe i postoje direkcije za puteve grada Beograda koji stoji iza svega toga, a onda morate da odredite i po tim bazama te izvršioce, a bitno je da svaki bude na svom mestu. I da te osnovne pravce, neke vitalne, drže dobri majstori. I naravno, treći resurs je mašine, tehnika, oprema. Samo da se vratimo kod ljudi. Koliko ljudi imate ukupno? Ukupno imamo 1100 otprilike, ne znam tačno, ali tu se negde ta cifra... To se gleda i signalizacije i ostali sektori. Ali to su svi, a u zimskoj službi, u tom punom stepenu, 600 ljudi, da kažem, baš ono aktivno učestvuje i vezani su baš operativno, da li direktno ili kao logistika, za jednu smenu, odnosno za dve smene, za 24 sata. Vi, znači, imate oko 1000 zaposlenih. Tako je. Puta 3-4 prosječna porodica, znači vi ste zbrinuli 1000 porodica, negdje 3-4000 ljudi živi od vaše firme i to živi onako dobro koliko dobro ti ljudi rade, a to je znači super. Ja to moram da kažem zbog toga što je to manji gradić u pitanju, jedan ceo. I svaka vama čast, mislim velika je obaveza oko toga što brinete za sve te ljude i svu tu decu, direktno se starate o svima njima. Ja zato kažem pohvalno velika je firma u pitanju i kad je velika firma u pitanju da su i velike obaveze od samim tim, je li tako? Stižu plate na vreme, je li tako? Stižu plate na vreme. To je lepo čuti. Ljudi, da kažem, su vezani za Beograd put. Beograd put je inače firma koji poštuje tradiciju. Upravo se desio jedan, na primjer, da samo kažem, nesretan slučaj, jedan relativno mlad vozač nam je umro. Mi smo odmah pokušali privremeno da mu dete, makar ono privremeno, povremeni poslovi. I to je izvanredna stvar što na taj način se brine i onom koga nema, tako. Znači, tako da mislim da je to tradicija koja je izuzetno dobra i koju jednostavno bi trebalo da imaju po meni i drugi. Retko pričamo o ovom aspektu kada su tako veliki sistemi u pitanju, ali hvala vam na toj humanosti. Nešo, ono što je važno da znate, ceo komunalni sistem, mi se svi u sistemu pre svega znamo. Jer evo, Beograd put, Beograd put kao nosilac svih aktivnosti zimske službe i ti vozači, znači
ja sigurno znam 60 do 70% ljudi koji su na terenu. Onda uzmite, znači, uz Beograd put, ukoliko gradska čistoća ne uradi svoj deo posla, gde je 1600 radnika u tri smene, onda imamo zelenilo Beograd, gde je 460 radnika u dve smene. Imamo parking servis gde je 300 radnika u tri smene, zavisi kako ih rasporedimo. I imamo Beogradski vodovod i kanalizacija koji u ovim teškim uslovima radi sa 23 ekipe. Ukoliko bilo koji od karika u ovom lancu ne uradi svoj deo posla, ukoliko vodovod ne zatvori vodu kad pukne cev, Željko može da pošalje 10 ekipa, ništa nećemo raditi. Ne mogu ništa da urade, pa da. Ukoliko zatvore vodu na vreme, a ne stigne kamion, takođe ćemo imati jednu divnu skakaonicu, to jest jedno klizalište na gradskim ulicama. Ukoliko se ne očisti ulica, možemo da čistimo trotoare koliko god hoćemo. Ukoliko očistimo trotoare, a ne očistimo ulicu opet, znači svi smo vezani i svi radimo kao jedan ogroman sistem. I na kraju tada se i rukovodioci poznaju, rukovodioci se druže, jer ukoliko nismo svi zajedno i na štabovima i u radnim grupama, ne možemo adekvatno da uradimo posao. Tako je jedan veliki organizovan tim, ja bih rekao, na čelu sa, naravno, štabom. I onda svako je potpuno jasno definisan u ovom operativnom planu i programu. Tačno se zna ko što radi. Druga je stvar sad, da li svi baš radimo jednako, ili, ali svako i primereno, ali sasvim sigurno je to jasno definisano. I što kaže Darko, jako je bitna ta koordinacija i organizacija. Mogu da pitam nešto? Izvolite. A pitam i Darka. Da li možemo da se organizujemo da, ako nam vi dozvolite, da sa jednom kamerom dođemo i otpratimo taj ceo proces od štaba, ovo što pričate, do izlaska na teren i da budemo na licu mesta, da napravimo jednu reportažu, da približimo sve to našim gledalcima? Možemo li? To će onda biti nekoliko dana potrebno da se sve snimi, pošto sastanci se ne održavaju svakodnevno, sastanci se održavaju dva puta nedeljno. Opet, ove stručne koordinacije, mi na dnevnom nivou imamo preko desetak razgovora, svako od nas među sobom, gde dodatno i korigujemo stepene, gde dodatno korigujemo angažovanje. Evo, podneli smo ovu jednu knjižicu, na primer. Ovo je jedna knjižica pokazuje... Ta knjižica? Koliko i kako organizovano Beograd put prihvata posao samo zimske službe. Ovakvih knjiga ima, još posebna, za gradsku čistoću, za zelenilo Beograd, za parking servis i svako od svojih opština... Evo, da pokažemo malo, znači, samo polako da može naš kolega da to... Evo, znači, gde je po svakoj bazi, znači od baze, od opisa, koje se ulice rade, kako se tretiraju ulice prvog prioriteta, ulice drugog prioriteta. Svaki vozač ima svoju mapu, svoje ulice koje treba da prođe sa kompletnim opisom i sa dužinom trase. Reon 4, baza 3. I tako je za svaku bazu. Znači, evo, idemo na bazu 7. To je sada najnovija baza. Jeste baza 7. To je baza koja je baš ove godine otvorena. Stepeni angažovanja, znači gde ništa nije prepušteno slučaju, gde svako zna tačno šta radi, kako radi, zašto radi. Evo, na primjer, opština Mladenovac, trasa broj 2. I jednostavno sve je definisano kako se posipa, šta se posipa, ko je odgovoran, zašto je odgovoran. Znači jednostavno pravilno planiranje. Godine iskustva, znači niko u sistemu komunalno nema više iskustva, evo baš gospodin Željko, nema više iskustva u ovome. Sve to je nešto slično. To je ista stvar, samo sam htio da pokažem i organizacionu šemu, sad da li to evo, kamera, ja ću više da manje, evo, a da vidite i na početku imate ovako da može naš samo organizaciju, da to pre toga malo. Još ima jedna ta razvijena. Napred. Znam samo da, evo, da čisto ilustrativno, ne mogu sad ljudi da to čitaju, ne, ali možete tu šemu da vidite kako to izgleda, tako? Slikovito, jeste. Slikovito, znači, da. Imate prvo štab na čelu, tako, odnosno gradonačelnika, gore, pa da. Sve službe i preduzeća, to je pre toga jedna šema. Evo Darko će pridružiti. Koja će Darko da pokaže. A onda, ono što je, da kažem, ovako da... To je štab Beograd puta. Odluka i imenovanje i evo ga sada, znači, kompletan gradski štab. Zašto je ovo važno? Znači, zaključak o imenovanju članova stručno-operativnih timova u gradskom štabu za vanredne situacije na teritoriji grada Beograda. I onda idu imena svih ljudi. Znači, svako ima svoje ime. Evo, ako idemo konkretno ka
stručno operativnom timu za zimsku službu. Zimsku službu, evo ga. Znači, stručno operativni tim za zaštitu i spasavanje od snežnih mećava, nanosa i poledica. Svako je imenom zadužen za ono što za treba svoje što treba da učiniti. A onda kad gledamo ovu dalje šemu, u svakoj šemi ne stoje prazne pozicije, nego stoji ime odgovorne osobe i prezime sa telefonom. E, svaka vama čast. E, vidite, sad sam došao do nečega što ne mogu da preskočim u ovom trenutku. Dali ste mi divan šlagvort kad je odgovornost u pitanju. E, onda je naša televizija strašno odgovorna i mi smo se latili jednog zaista ozbiljnog posla da neke stvari razotkrijemo i da neke stvari dovedemo u red onoliko koliko to jedan televizijski centar može da učini. Dakle, nastavljamo istraživanje i da li je stečena mafija u Srbiji ponovo aktuelna. To je pitanje kojim se ova naša televizija bavi u poslednje vreme. Za koga se nameštaju stečajevi? Gledajte u specijalnoj emisiji Razotkrivanje večeras od 21.30 na našoj televiziji. Ajmo još jednom. Dakle, mi nastavljamo istraživanje, ova ovde televizija. Pitanje je da li je stečena mafija u Srbiji ponovo aktualna, da li jeste ili nije, vi ćete sami da to procenite. Večeras u specijalnoj emisiji u 21.30 na našoj televiziji. E sad, pre nego što budemo pogledali promo za ovo, odmah da kažem da pre te emisije ide takođe premijera jedne fantastične emisije serijala Klub šampiona naše koleginice Mirjane Pavlović, koja se bavi ovog puta našim vrhunskim šampionom Borkovićem od 21. Dakle, prvo gledate u 21 Klub šampiona, a posle toga gledate borbu protiv stečajne mafije od 21.30. Ajmo redom oba promova. Ajmo prvo da pogledamo po redosledu. Da vidimo prvo kako izgleda ta večerašnji Klub šampiona, pa odmah posle toga u nastavku ćemo gledati i promo, kako se to popularno kaže, reklamu ili najavu, i ove bitke sa mafijašima, ovog puta stečajnim mafijašima. Ajmo po redu. Draga i mila režija. Nastavljamo istraživanje. Da li je stečajna mafija u Srbiji ponovo aktuelna? Za koga se nameštaju stečajevi? Gledajte u specijalnoj emisiji Razotkrivanje večeras od 21.30 na našoj televiziji. Ali ono što je bilo interesantno, visoke temperature su vas pratile. Ja sad ne znam kako to može gledalcima se objasniti. To je nestvarno. To je stvarno su... Čekajte, vi klimu nemate u automobilu. Ne, u automobilu su nam stalno merili temperaturu. 80 stepeni je bilo u 80. Sad samo možda da zamislite, ako napolje ima 40 i imate vlažnost 100%, gušite se apsolutno. Upravo sam to htjela pitati, kako ste disali? Pa ne može, jednostavno nemoguće. Niste disali? Ne znam ja kako se to izdrži, jednostavno takav adrenalin da se svi mi naviknemo nekako na to, ali da je dobro za organizam, nije. Rekao sam obrnuto, ali nema veze. Dakle, prvo ide, naravno, Klub šampiona od 21, a od 21, odmah posle toga, i 30 na našoj televiziji, dakle, istraživanje, nastavlja se istraživanje, da li je stečajna mafija u Srbiji ponovo aktuelna, za koga se nameštaju stečajevi, sve o tome, dakle, od 21.30 na našoj televiziji. Kad smo videli Borkovića, šta sa Borkovićem i Beograd putom? Evo, pošto je saradnja i Automoto saveza i Sportskog autokarting saveza i Sportskog saveza Beograda, uopšte koji i Beograd puta na izuzetno visokom nivou. Baš smo se malo šalili, ali nije šala. Naši šampioni su između ostalog rasli i na beogradskim ulicama, a te ulice je pripremila opet i letnja služba koju također vodi Željko Marović, to jest služba zimske i letnje pripreme. Maravić. Maravić. Ako je Marović, onda će da bude Marović, a to znači da je Đetić, a nije čovjek. Čovjek je dakle... Pa, poreklom.
Likarica. Ličarica. I ja sam se upecao. No dobro, ajmo sad da vidimo kako Rusi čiste sneg. Kako Rusi čiste sneg? Je li tu gospodin Zmago? Ja se stigao i molim gospodina Zmaga da također pogleda ovo. Dakle, kako Rusi čiste sneg na autoputu, to je pokrivalica, možemo i da pričamo, dogledamo, broj 4. Gledajte, baš mi je bilo ovako duhovito i zabavno da ovo vidim. Evo, gledajte. Mislite, ovo je sam. Pa grdno se varate. Gledajte sad ovo. Ljudi moji, pa onda pitam Željka, je li moguće ovako nešto kod nas u Srbiji? Ova. Jeste. Ova, moguće li da vam kažem. Ovo vidite i autoput. Autoput. Ovo je svi, oni se kreću, koliko tu 6-7 njih ima. Kakvi 6-7 i 60? Možda ima i više, da. Zavisi od broja traka, znate koliko ima. Svaka traka na autoputu je 3,75 široka, oni imaju velike te ravnike napred. Pozadi posipače i to je jedini način da tako upareni, ali smaknuti i jedan odnosno na drugog, da očiste u jednom prolazu. I sad gledajte, fascinantno je sad ovo što se događa iza. Uredno, lepo, svi vozači iza njih. Evo, gledamo sad. Ali, sad odavde nekoliko zaključaka možemo... Jeste li, odavde nekoliko zaključaka možemo da izvedemo. To je, oni su, nažalost, desilo se da autoput stao. Znači, u gradu Beogradu se nije desilo da neka od ulica u ovoj sezoni tako stane. A ono što je vrlo važno, Beograd put radi sistem spregnutih ravnika. To je to. S tim što kod nas se sprežu 2 do 3 vozila. Jer, nažalost, nemamo neku saobraćenu površinu gdje je 10 i više traka. 3 ravnika su dovoljna da pokriju 4 saobraćene trake. Znači, ovaj metod je poznat i praktikuje se kod nas. Poznat, ali znate da se praktikuje na bulevarima. Znači, tamo gdje imate širinu, tamo gdje je to moguće, recimo Novi Beograd. I ne samo Novi Beograd, nego neke saobraćajnice koje imaju najmanje 2 trake u jednom pravcu. Znači, to je moguće i to je jedini pravi način, jer prođete samo jednom trakom, vozila vam ponovo vrate ako samo jedno vozilo koristite, znate. Ponovo vrati na to što ste vi očistili, na onu traku koju ste očistili. Znači, to upravo i mi radimo, ali to je jednostavno vezano za neke šire bulevare. Beograd ima dosta uskih ulica. Beograd ima onom prvom prioritetu, što smo rekli, 1650 km, ali ima još 600 km sporednih ulica da imamo puno problema. To nismo pomenuli sa, recimo, parkiranjem, nepravilnim parkiranjem. Znači, da je to, tamo da je regulisano, da kažem, uslovno, ok. Ali tamo, na primjer, da čovjek očisti sebi mesto, to se dešava u Beogradu vrlo često, pa se neki drugi parkira, pa baci sneg na kolos, pa skrati čak, suzi saobraćajnu traku. Jedino možete sa nekim vozilima koje mi još imamo, ovaj, čini mi se, baš nemamo u dovoljnom broju, ali voleo bi da nekako u sljedećem periodu zanovimo i taj deo programa, da tih 700 ulica ili 600 km u drugom prioritetu također možemo da očistimo i da taj drugi prioritet, u stvari, još povećamo neku saobraćajnicu. Sad, ovo što je važno reći, vreme u kojem se od prestanka padavina čisti drugi prioritet. Tu ponekada malo naši sugrađani pogreše. Željko. Znači, to što ono sad što su očekivali svi, a mi jesmo ispunili taj prvi prioritet 4 sata po prestanku padavina, drugi nastupa odmah. Ako možete, čak i ako smanji intenzitet, mi praktično napadamo taj drugi prioritet u toku čak rada na prvom, imamo 48 časa. Znači, to je bitno da Beograđani znaju, znači da nemoguće jednostavno stići, jer je to u stvari koncipirano. Ovo što ste sad isto pokazali, to je vjerojatno Rusija, vjerojatno neki ulaz u Moskvu i sad svi, sve metropole, znači, što je neko jednom rekao, Beograd je najveća metropola koja nema još uvijek metro. Znači, oni su svi jednostavno u mogućnosti da, na primjer, rade svoj posao ti neki putari kolege, jel tako? Na ovaj ili onaj način, vidite, organizovano, vrlo, vrlo za pohvalu što ste pokazali. Ali smo mi svi, znači, i 1700 autobusa javnog gradskog prevoza i 600.000 automobila i, na primjer, naših 120 vozila, svi smo odjednom i svi putnički automobili, znači svi smo na kolovozu. Yes. I ovo što ste malo pre rekli, trojka, idite, znači to je jedan od, naravno, naših savjeta, javni gradski prevoz. Prazna, trojka, troje se ne vozi. Ajmo vi, ja se izvinjam, neko čeka da čujemo ko. Izvolite. Dobar dan.
Dobar dan. Čekam već 15 minuta, Telekom će imati koristi. Pratim vašu emisiju, u vezi emisije večerašnje koja će biti, o stečajnoj mafiji, ono će biti i postajati i bit će i dalje, sve iz razloga što nema pravne države. Ljiljana Pavićević na telefonu. Konkretno se javljam u vezi za gospodina Darka, postavljam pitanje. Živim na Vračaru, Mileševskoj, u soliterima i već godinama, dve, tri, više i ne znam, unazad. Za moj stan u kome živim, žive dva člana domaćinstva, svakog meseca ja imam potrošnju vode 27 kubika, kao da imam bazen u stanu od 70 kvadrata. Navodno su menjali vodomer, navodno je sve u redu, ali svim stanarima, pošto smo podeljeni po kvadraturi, ima dve strukture stanova, svi dobijamo 27 do 32 kubika potrošnja vode mesečno. Pa vas molim, ko može, pošto nisam uspevala da vas dobijem kad je bio gost direktor vodovoda, molim da se uputi neko iz stručnih lica ili kamerama da se snimi gde odlazi ta voda, šta se dešava da mi imamo toliku potrošnju vode mesečno. Samo vas molim, Mileševska, koji broj? Mileševska 38, soliter, gde je ukopan vodomer par metara u dubini, gde su instalacije dostupne, ali svakog meseca 25, 26, 27 kubika, to su dvojiposobni stanovi, a trojiposobni imaju potrošnju od 30, 32 kubika. Dobro. Razumeo sam vaše pitanje. Da. Ja ću da probam da dam jedan deo odgovora. Da. Pošto ne ponašaju se svi u zgradama sa jednakom odgovornošću prema ostalima. A ovo se samo deli linearno, to jest ukupna potrošnja zgrade se deli po broju stanova, to jest po broju... Razumem, ja sam radila u komunalnoj, u direkciji za građansko zemljište i razumem problematiku i u struci sam. Ali mislim da je to prvo... Morate da mi dozvolite da završim rečenicu. Izvolite. Ja sam vas pustio. Hvala. Izvolite. Znači, šta je važno? Važno je da znate da jedan vodokotlić može dnevno da potroši negde oko 5 kubika vode, ukoliko nije adekvatno izolovan. Da li vi znate šta ostale komšije imaju? Znači, ono što je važno reći i što će vodovod sigurno da uradi, a to je proverit će da li ima curenja od mesta vodomera, to jest u vodomernoj jami. Dobro. Ono što je važno, to je da svi u zgradi moraju da se ponašaju odgovorno. Jer, zašto? Do vodomera odgovara vodovod i kanalizacija. Od vodomera odgovara skupština za zgrade ili savet stanara. Apsolutno mi je jasno. Ali evo, znači ovo što sam vam ja rekao, ja vam odgovorno tvrdim. Jedan vodokotlić, 5 kubika dnevno. Kada to pomnožite sa brojem dana u mesecu, dobijete jedan ogroman broj. Nek imaju dva neispravna vodokotlića u vašoj zgradi i to je problem koji ste naveli. Da li možete da garantujete da svako u zgradi toliko odgovorno pristupa svemu ovome kao vi? Vama svaka čast i zato ćemo da proverimo sve, ali važno je samo i ovo da znate. To je i onaj apel koji smo dali i malo pre. Šta se dešava? Evo, uzmimo Palilula. Troši više nego Novi Beograd. Iako je odnos stanovnika na Novom Beogradu dva ili tri puta veći, ali Palilula je takva opština gde imamo dosta seoskih domaćinstava, gde imamo dosta bašti i ostalo, a u ovim ledenim danima svi su otvorili točiće mesta. Jesu. Da, kaže da im se zaradi cepa. Jeste. No, dobro. Sada ćemo da pogledamo jedno, da vidim da li imamo vreme. Imamo vremena. Ajde da pogledamo ono što sam rekao u Nevadi. Jedno čudno vozilo. Pa šta se smije? Kad kažem Nevada, svi se onako... A vidim, tu je gospodin Zmago Jelinčić, on će od 11 sati da priča, a ja da čekam, pravo da vam kažem, otvorimo neke teme. A sada pričamo ove koje su nam sada strašno važne za uopšte život u ovom trenutku u Beogradu i u regionu i bilo gde da ste sada, pretpostavljam da imate slične probleme, osim u Australiji, gde ne znam šta je Đoković uradio, ja bih volao da mi neko javi. Izgubio je meč koliko sam... Nije uradio ništa. Od istomina? Lele, njemu ta temperatura nije prijela. Baš sam to da kažem da je vrućinčina, ne znam šta da kažem, ali dobro, naš Đole borio se koliko je mogao, sigurno, to je činjenica. Ajmo ovako, da pogledamo mi to kako sad Ameri čiste sneg. Ja mislim da je ovo neki Srbin izmislio, ubeđen sam, jer ovo je neverovatno vozilo.
Dakle, Nevada je u pitanju. Vidjet ćete, čak i table napiše Nevada, pa onda neki bič tamo. Bič nije kučka, bič je ovde plaža. Ajde da pogledamo, broj 5. Kratko. Ono što mi imamo u Beogradu, mislim, gužvu. Ovo je Nevada. Da. Šta je, evo, pre nego što idemo na savete vozačima, ja ću samo da zamolim, uvek dajte prioritet vozilima zimske službe, jer ukoliko idete iza vozila, proći ćete ovako bezbedno kao što se prolazi i izbjeći će se neke dodatne gužve. Ja sam, gledajući i te priloge i pripremajući se za ovo druženje današnje, svašta video, ali nemamo vremena sve da pokažem. Meni je ovako ovo bilo fascinantno. Saveti za vozače, reče Darko, da čujemo kakvi su saveti za ovo. Imamo minut i po još za to. Sem tog saveta, znači, što bih zamolio sve vozače da propisno parkiraju automobile za mesta... Da to najviše smeta, da? Naravno, za mesto gde je to predviđeno. I da ne napuštaju vozila. Makar to bilo čak i privremeno. U toku samog kijameta i padavina, tako, mi obiđemo to parkirano vozilo i nastavimo dalje. Kažem vam, trasa nije baš tako uvek blizu kraj, dok se on vrati, vozilo se pomeri, ostane to mesto neočišćeno. Znate, moramo ponovo i više puta da obilazimo takva mesta. U sporednim ulicama je prosto nemoguće proći. Nekad nam se desi da vozilo zastane i ostane tu blokirano. Još ne daj Bože, ako nekog ogrebe i očeše, moramo da poštujemo zakon, da zovemo policiju na uviđaj. Znači, to je ono što je jako bitno i šta još molimo, apel, kolegijalnost, tolerantnost. Ukoliko sneg pada u toku noći, nama je lakše, zato što je manja frekvencija. A opet, s druge strane, kad krene, mnogo teže raditi špic jutarnji, kad uđete u kolonu. Definitivno ne možete da se krećete i da radite brže nego što vam dozvoljava sam tok regulisan kolonom i semaforom i signalizacijom svakom drugom. Znači, kad vide negde naše vozilo da jednostavno žuta rotacija nikog ne obavezuje, plava da, ali žuta dovoljno informiše da se tog nekog i vidi nalepnicu Beograd puta da nas nekad jednostavno propusti i u nekim regularnim uslovima kad možda ne bi trebao, to je interes svih. Ovo što se ja sad s vama pozdravljam, to samo znači da danas se pozdravljam. Uskoro ćemo se družiti ponovo sa novim izveštajima, novim pričama. Željko Maravić, šef zimske službe Beograd puta, a ovdje je gospodin Darko Glavaš, domaćin ovog druženja. Uvek i uvek je tu da vam pomogne i onoliko koliko je to moguće u datom trenutku. Samo ukoliko i kada je to moguće, a sve možete da pitate. Beokom servis, kako beše telefon? 0800 11 00 11 i 011 30 90 007. Idu vesti, a onda gost iz Ljubljane stigao, naš plemeniti gospodin Jelinčić, dakle Zmako. E, ajmo po redu. Prvo vesti.